Dobar dan, ja sam Mihajlo Stanković, ovo je podcast, 15. podcast Info Vranjske, sa vama je Stefan Stojanović Slash. Dobar dan. Kako si, Stefane Slash? Dobro, spremam malko vremena, fino je što, eto, konačno imamo par dana nekog finog vremena gde možda što da se poradi, da nije kiša, ali dobro. Eto. Lepo je vreme, može da se radi i napolje može da se radi unutra. Da, da. Pa, sigurno stvar koja mnoge ljude intrigira vezano za tvoj rad je tvoj pseudonim, nadimak, potpis, umetnički Slash. Kako, zašto? Slash je došlo totalno nekako samo po sebi i nijotkuda. Jer kao kad sam krenuo zapravo da se celokupnom pričom kao bavim vezanom za grafite i da kao krenem da crtkam te neke skice, to je bilo još u osnovnoj školi, kao samo sam malo popriskratio svoje ime i to je bilo neki Stefi, koje je bilo ne tako zvučno da. I ne tako zanimljivo, koje je kroz par godina promenjeno u Slash, a inače Slash je zapravo karakter iz igrice koju sam u datom trenutku igrao jako često i tako došlo do zapravo eto, pseudonima ili alter ega Slash. U to vreme su bile popularne igrice i igraonice. Da li ti je to ime bilo i tad ime kao nickname, što pa, bi se reklo mislim, za neki... Pa, mislim, provlačio sam definitivno Slash kroz sve moguće stvari, kao da li je to igrica, da li je to mail, da li je šta god i gde god da to možda se gurne, mislim, deo je priče i da. Stvari. Verovatno u tom nekom periodu, kasnije osnovne škole i srednje škole se javlja neka želja za idejom murala, grafita, crtanja, na koji način išao taj razvojni put kod tebe? Pa, razvojni put je zapravo išao i pre osnovne škole, kao sa 6 godina se upisao u školu animiranog filma, gde je zapravo napravio sve svoje prve korake, crtačke i tu naučio 90% stvari koje danas primenjujem u životu. Onda u srednjoj školi, pošto nisam imao prilike da upišem umetničku, upisao tehničku, uporedu sa tehničkom školom išao i u likovnu radionicu gde sam dodatno usavršio svoje neko crtačko iskustvo ili kako već i došlo do toga da se kao polako usmeravam ka tome nečemu što bi trebalo da bude kao dalji put u životu, a to je faks i da polako sam sebe pripremam i da stičeš akademska znanja. Da. Put fakulteta te odveo u Zvečan konkretno u Kosko Mitrovici, zapravo i Zvečan, pošto nam je kao taj univerzitet malko rasparčan u Mitrovici i Zvečanu, ali dobro, u suštini tu sam proveo poprilično lepe dane u svom životu, stekao dosta prijateljstva, a i u jednom trenutku onako poprilično promenili izgled i Mitrovice, a i Zvečana polako. Tu kreće priča sa muralima, ili da? Da, da, da. Tu smo polako kroz neke stvari probijali priču. Prvu stvar koju sam uradio to je, jer odavde nema nazad, na šta je cela Mitrovica poprilično ponosna, gde imam poprilično ludačku priču što se tiče toga kao okupili su se momci koji su zapravo navijači na lokalu i angažovali me da im to nacrtam, gde su me čuvali njih 40-ak, da niko ne sme da utiče na to crtanje, gde usred crtanja se desilo da mi neko gura kao ruku u džep, gde je došao taj njihov tadašnji predsednik opštine i meni stavio 1000 dinara u džepu da kao me časti za celokupnu stvar koju smo pokrenuli, što mi je bilo totalno ludački, nikad mi se to nije desilo pre toga, ali dobro, eto, carski, što da naravno. Ne, tako da i krenula celokupna ta priča u Mitrovici i polako, ali sigurno, jedan po jedan zid došli do toga da smo baš promenili izgled celokupne Mitrovice, jer grafite ima, pošto ima samo 3 ulice, ima bar po 4 ili 5 u bilo koje ulici. Pa, tako. Svakako kultura izrade murala i grafita. U nekom trenutku čini mi se da li gledano našu lokalnu vranjsku sredinu ili Beograd i veće gradove u Srbiji dolazi do neke evolucije u kulturi poimanja grafita i murala. Sad, sama ideja murala i grafita je jasna da umetnik stavlja svoj pečat i radi nešto na zidu. Različite postoje. To je apsolutno kao dato da svi mogu da imaju naškopu sliku i imaju taj pristup nečemu što do sad kao nismo imali, nego već kupiš sliku koju staviš na zid u kući i znaš ti i porodica oko tebe. Ovo je konkretna stvar da je prepuštena totalno
i uticajima uopšte kiše i tome slično, ili pak da li neki klinac to želi ili ne želi, pa onda doda sam sebe na nekom zidu ili ne. Ali opet s druge strane, mislim, oplemenjava zidove, što je meni bila poprilično kao vodilja za sve da bi mogao da dođem do ovoga što smo kao danas došli, da sam izgurao priču u maloj sredini gde ljudi nisu imali uopšte sluha za tako nešto i u početku mi pravili poprilično velike probleme. S tim da zvali kao policiju, čovjek koji je totalni prolaznik pored zide kao pozove policiju samo zato što on to ne želi da vidi tu. Da. I zato što misli da je deo nečega što ne pripada ulici, a zapravo je tako, ali moralo je da se prođe kroz taj neki trnovit put da bi došli do ovog danas, gde zapravo... Gde se veći ceni. Ber, da kažem da, mi smo da se... ta generacija i u periodu neke naše osnovne škole, srednje škole, kažemo, znači 10-15 godina, to je bilo nekako nekulturno da ti radiš na površini javnoj, ali... Da, bili smo jednostavno zatvorena sredina, mala sredina zatvorena koja nije mogla da prihvati novotarije, da. Ali to opet kažem, moralo da se prođe taj neki trnovit put da bi došli do ovog danas, što je poprilično... Pored tvog rada na javnim površinima i na velikom platnu zida, imaš tvoj razvojni put, prati tetovaž. Pa zapravo su grafiti i celokupna ta priča vezana za grafite dovela do tih nekih tetovaža, jer kao bio sam deo neke beogradske ekipe sa kojom sam crtao kao grafite jako često i radili neki posao u Beogradu gde u slobodnom vremenu sam mogao da dolazim kod jednog od drugova koji i crta, a i tetovira kao u studio, da bi, eto, upotpunjavao svoj prazan prostor i kao vidio šta zapravo radi. Gde iz dana u dan me to sve više i više kao interesovalo i kao daj da nešto tu sad pokrenemo da vidimo šta i kako da može. Da probam i ja. Pa zapravo nisam teo koliko me on više forsirao da kao aj što ne bi probao da znaš, kao vidiš, nije ništa, ne znam ja koliko kompleksno, ući ćeš polako, ali sigurno u fazon, a kao crtač si, voliš da to radiš, što ne bi. I tako kao na sam polazak ka kući, mi on spakovao neku početnu opremu za sve to, doterao to kući, onda zvao Predraga Simonovića, to jest mog kolegu ili kako već druga sa kojim držim ovaj studio ovde, on došao kod mene kući, videli tu opremu i dok sam ja to nešto pakirao, raspakirao, on se već pripremio površinu za rad i tako krenuo. Na tako prepad da, prvi totalno put? Totalno na prepad, da. Totalno na prepad jer kao, da. Eto. Taj prvi osjećaj hvatanja, držanja, kako se pravilno kaže za... Tatu mašinice. Tatu mašinice. Hladan znoj te sigurno oblik. Pa, mislim, ne samo hladan znoj, mislim, da. Tetoviraš čoveka koji ima već iskustvo sa svim tim, onda to je tebi prva stvar koju radiš u životu i još milion stvari koje kao, kako ću ja sad to, šta, kako reaguje koža, da li ću ja to dobro da uradim, neću li njega da nešto pocepam, da mu radim nešto što ne bi trebalo, on će s tim da živi ceo život. I onda to se daje dodatnu težinu za rad, ali na kraju dana taj rad je skroz ispao kako treba i na što sam, mislim, za prvi rad totalno ponosan. Kažeš na kraju dana, znači ceo dan ste radili za to? Pa ne mogu da kažem da je bilo jako brzo, ali mislim, trajalo je, ali dobro, mislim, za prvu tetovažu je super. Često u narodu postoji izreka kad za ljude koji pišu pesme, poezija ili proza, da kažu papir trpi sve, stavi na papir. Koliko trpi ljudska koža? Pa mislim, trpi sve i svašta. U poslednje vreme baš trpi sve i svašta jer kao totalno je otvorena stvar i ljudi mislim svako ima svoje neko viđenje šta bi trebalo da nosi u životu sa sobom i baš mogu da kažem stvarno trpi sve i svašta jer ljudi rade neke stvari koje su baš sam krajnost i ivica svega toga, ali dobro, Bože moj, mislim, šta da se radi. Body art često čujemo s vremena na vreme, zapravo i ne često, s vremena na vreme, o tome koja je tu neka suštinska razlika u odnosu na tetovaže, naravno nije trajno. I pa, da li nije, se body art nije. Radi samo za te neke sajamske... Pa, mislim, generalno kao namena mu je za te sajamske stvari, da li je to, znaš, kao... nekog tipa ili je pak samo potreba fotografije ili je potreba nečega, ali... Mislim, nije
permanentna stvar kao da, tetovaža i daleko je prihvatljivije, koliko god bile ekscentrično u odnosu na, na tetovažu, jer kao ljudi jako često pokriju celo telo u body artom, dok u tetovažama, ako je kao tetovaža na licu, nije baš prihvatljivo. Još uvek, jer opet kažem, mala smo sredina zatvorena da. Gde sve te ekscentrične stvari nisu baš dobre. Spomenuo si našu školu mirnog filma, filma. I tvoj rad na javnim prostorima, sad to bi moglo da se podvede kao neki vid društvenog aktivizma i udruživanja, sad prenosi kolegi iz Beograda i iz Srbije, i imao si iskustva, koliko znam, i da odeš i preko Srbije. Aktivizam kod mladih i sama ulična umetnost, koje su tu veze i koliko daleko može da fotografija je medij? Pa, u suštini, kroz školicu neimenovanog filma sam spoznao taj neki put aktivizma i uopšte volonterstva, gde zapravo na neki način ti daješ toj školici, a pritom ti ona vraća kroz te neke stvari gde putuješ na razna mesta, upoznaš nove ljude, spoznaš drugačiji rad i sistem rada drugih školica, ako je to sad škola animiranog filma, dok sa druge strane ti grafiti, naravno, što se tiče festivala i tome slično, kao upoznaš nove ljude koji imaju totalno drugačiji pristup rada, totalno drugačiji, znaš, kao dolazi iz drugačijih sredina, drugačiji život vode, što je jako dobra stvar, jer malko otvaraš svoj svest van toga gde je kao sredina u kojoj živimo, što mislim da bi trebali, znaš, kao 90% mladih ljudi da se bavi s time i da malko sebe angažuju na tu stranu, da malko izađu van sredine u koju odrastaju, da bi videli kako to neko drugi nešto radi. Nebitno je da li su grafiti, animacije ili šta god to bilo, kao tako zalažeš se za to nešto što kasnije daje to neko iskustvo za dalje rad, što je sjajna stvar. Sam pojam aktivizma meni ide uz integracije. Često kad se kaže integracija, to su neke strane reči za koje mi nemamo duh naših reči integracije, zapravo znači povezivanje. Aktivizam i umetnost znači integrisanje ljudi kao neke celine, što je ono o čemu ti pričaš. E sad, ta naša integracija, odnosno vaša integracija, vas umetnika u inostranstvu, je neki razvojni put vas. Da, definitivno, jer kao mislim, opet, koliko je to na lokalnom nivou bitno, toliko je bitno i na tom nekom globalnom, gde stvarno, mislim, upoznaš ljude koji su totalno drugačiji, drugačiji sistem, drugačiji govor, drugačiji svašta nešto, mislim, drugačije su odgajani nego li što smo mi. Ali opet nas spaja ta neka jedna stvar koja je isto interesovanje za nečim, i poprilično često mi se dešava da mogu bolje da se konektujem sa ljudima koji imaju isto interesovanje nego li sa ljudima koji su na lokalu, ali eto, imaju neko totalno drugačije interesovanje i onda tu nešto, svako postavlja neke svoje granice, ali u suštini nije ni bitno. Bitnije je to druga stvar, gde spoznaješ to nešto i sam sebe nekako unapređuješ sad. Uputpunjuješ. Ali ovako, onako, da. Slika i fotografije prate same murale, prate rad umetnika, pogotovo danas, kod postoje društvene mreže koje su ispecifikovane baš za fotografiju. Same po sebi mogu da budu mediji slobode. Ono jesu mediji slobode, inspiracija kako vama, umetnicima, tako i drugim ljudima. Pa, mislim, trebali bi da budu mediji slobode. Jako često ja imam te neke granice u kojima moram da se kao stavim i da, znaš, da pratim neke stvari, ali znaš kao to je nešto što mora da se probije, jer opet novotarije je i mora kroz neki proces da prođe da bi kao na kraju dana došlo do toga nešto da ti guraš svoju stvar, a ne prerađuješ konstantno nečije prohteve, ali kao mora da prođe i jedno i drugo. Dok na primjer, i jedna i druga stvar kojom se bavim, kao i tetoviranje i grafiti, što si rekao, to, znaš, kao jedino što ostaje posle svega meni jeste ta fotografija, što mi je kao najbitnija stvar, a i fotografija ostaje kao večno ako je lepo sačuvaš, dok na grafitu se to nešto može ovako desiti i da on više nije isti, nije kao na početku, ili pak jednostavno više ja ne želim da ga gledam u prostoru gde jeste, i onda dođem, prekrećem, pa onda idemo nešto novo. Ali uvek ostaje ta fotografija za arhivu, što je kao
jedino što na kraju dana ostaje. I u podsvest ljudi jasno se upisuje. Pa, ja se nadam da se zapravo upisuje i da to... Najlepše je to, kad se, ja sam bar imao prilike da kad prođem pored tvojih murala u gradu, koji su različitih motiva, što je prelepa stvar, i što bi oni ljudi koji znaju da kritikuju ili su znali da kritikuju ti kojima smeta i čisto čovjeku se ne sviđa, trebali da shvate da umetnik kao što si ti i kao što su ljudi koji rade s tobom, su tu da zapravo jesu pedagozi koji deci mogu da pruže ushićenje. Onaj trenutak širok otvorenih očiju, mnogo nam je dobar primer, poznat Sebastiano Salgado i filma So zemlje, čoveka koji je potpuno se isključio od berze, bio na ekonomista i uradio najznačajnije fotografije 20. veka ili kao naš Dragoljub Zamurović, koji su, to su ljudi pedagozi. Pa mislim, u suštini, znaš kao, nije baš da ti sad imaš totalnu slobodu da radiš sve i svašta. Moraš da imaš malko i taj neki osjećaj za to da, opet, kao što kažeš, znaš, ako ne neko stariji koga, na koga možda to neće da utiče, uticat će na decu ili pak nebitno je totalno, ali mora da postoji ta neka, znaš kao, osjećaj da nisi sam u prostoru, nego već daješ nešto zajednici, tako da moraš da misliš i malko na celokupnu tu zajednicu da bi nekako to na kraju dana komuniciralo jedno sa drugim i imalo na kraju dana nekog smisla, da nije to samo, eto, idemo i žvrkamo, mislim. Lepo je to na početku, ali već sa godinama nije više samo da mi je to, znaš kao, nosi neki buntovnički hir kao što je bio na početku, daj samo da nacrtamo nešto, nego je kao daj da vidimo šta bi to sve moglo da nosi sa sobom i šta se to može da kasnije kao poručuje ljudima. Kad sedim ovde kod tebe u studiju, vidim da većina stvari oko nas, kao i zidovi, su handmade, odnosno craft. Pa da. To je ručna izrada, što bi se rekao. Da, ja nešto volim konstantno da tu nešto pomalko radimo i dograđujemo, jer kao eto, pravimo nama kutak da bude što, mislim, nemam pojma, prijatnije za rad, a i opet da ljudima daje tu neku draž prostora gde dolaze da, eto, pravo da ti kažem, sad kad sedimo ovde, pričamo u ovim udobnim foteljama za tetovaže. Poprilično udobnim. Da, mislim da apsolutno nema nikakvog suštinskog prekida, niti razlike u jednoj tradicionalnoj radionici Toskane i ovde. U kom smislu? Sve potpuno različito u estetskom smislu, ali suština ista. To je upravo to ljudska potreba i poriv da rade nešto svojom rukom ili, što si spomenuo svog kolegu Peđu, da zajedno radite na zidu, na ljudskoj koži ili, krenem slučaju, da pravite neki stočić. Pa, zapravo, baš tako, mislim, treba napraviti prostor da je to nešto što, gde voliš da obitavaš i gde ti je zapravo fino da radiš, a opet i da ljudima koji su tu došli da kao nešto rade sebi i njima bude prijetno jednako kao što i tebi. Mislim, svako od nas ko se bavi nečim prilagođava svoj prostor onome što je njegova potreba, a opet i potreba ljudi koji dolaze da tu obitavaju, tako da, ne znam, valjda to sled okolnosti ide jedno s drugim. A uz prijatno okruženje ide i prijatno neko piće. Da. Recimo kraft pivo, kad smo kod ručne proizvodnje i izrade. Pa u suštini ne baš u tatu studiju, zbog eto celokupne procedure tetoviranja, ali definitivno ja sam baš ljubitelj tog kraft piva, jer kao da je neku svoju ludačku neku notu, baš šta znam. Vrsta, nećemo sad imena. Ima dosta tih omiljenih piva koje jesu, ali ne bi da izdvojim nijedno. Ima par koje su mi onako stvarno... Pšenično, raženo. Pa, pšenično mi je kao baš pivo koje volim, jako često pijem, ali nije baš da je sad kao kraft, već to postoji kao industrijska stvar, kao što je par nekih brendova, nije ni bitno koji su, ali... U suštini, daleko je lepše i finije nego li što su naša industrijska piva, ali... U kojoj mnogo ima kukuruz. ...moje neko mišljenje o svemu tomu. Da. Super, hvala ti puno. Hvala vam. Gledali ste 15. podcast Info Vranjskih. Ostanite uz naš kanal, zapratite kanal i pratite nova dešavanja. Hvala vam.